Desno. To je iz perspektive. Je ravno, ispred tebe. Miran, ti uđi i riješi stvar sve. Jesi to knjigu postali? Mata, rekao sam ti prije 10 minuta da E, knjigu minus! postaviš. Imamo minus. Minus 10 je bilo u sobi. Dobro. Znači... Okej, bravo, bravo. Onryo, Hantu, Yurei. Evo, Kužiš, ako je onaj- dots projektor, bit će ovaj Yurei. A ti kažeš da nije. Ako je Spirit Box, Da. bit će Onryo. Mata, jel si odneso Anto. knjigu? Nisam bre, neću ni nositi. Gdje da nosim, kakvu knjigu? Odnesi fucking knjigu. Kakvu knjigu bre? Znači, Sad nisam vidio koliko mi je posto. Sam teziti. Sanity, sad ću ja reći, ja sam ti dobar na tome. Tebi trenutno Sanity dobar. Točno si na 62%. Što mi reagirala. Kakvu knjigu si ti rekao, Vuki? Vuki, Pa imaš knjigu tu jebem u Boga. čekaj bre. Vidim bre. Šta s tom knjigom? Pa postavi u sobi. U sobi, šta na nju staviš? Pa niš ti postaviš i onda ja ću razgovarat s njime i... Evo Ajde, ja sam bacio u ormar onaj za razgovor. Bog te idem ne, s s tobom neće razgovarat nikad, vidi na šta ličiš. Ajde, Ajde ti skup, sam, am skup. Ajde pal svjetla. pa upaljeno imaš tu ti je zeleno. Upal se, ako... Jebote Marijan. Jebem ti kurac, šta me zoveš? Fuck! Zatvori vrata. Uf. To si ti zatvorio Nije vrata. oni, zatvori nisi ja ništa. Nisam ništa. The fuck? Provjeri, dobro, Drž drž. vrata. Provjeri ako je šta napisao. Gary, are you friendly? Geri bre. Ali Geri. Give me a sign. Vrata! Mirane, žao mi je. Daj, otvori mi vrata. Ne mogu! Sakri se Miran, sakri se negdje. Otvoram se. Isus. Aaaa! Stisnuo sam na Jebote, njih, Isus. nije išla. Te jebo Isus. Ali onda mi se javio na Spirit Box, nije? Uff. Pa neš ti rekao Nije. sad, se javila, ne? Jel možeš ti vidjeti li ispisana tam knjiga? Nije ništa. Ti vidiš odavde. Ja sam unutra. Marš, jebote baba. Kaka baba. Na susjeda mi došla, sam izbrecala. Ako još treba vremena da napišu da... Napišu tu knjigu, zato najbolje odmah na početku. Zato sam vikao da postaviš. Treba dugo da, znate. Isus te, čuje se, Bog te ne do... Jako se čuje. Znači sad je na Mirana krenuo, ali nije ga ubio. Plaši ga. Šta ga plaši? Mirana, gleda na monitor. Moram pasti ispod 25%, da nemoj me jebat. Pogledaj Mirana. Najveć timski mora biti ispod 25%. Šta? Have a member of your team escape to go. Ti imaš 52% dobrosti. Čera ti držim vrata, ej. Vuliću, gdje je pobjegao, možda znaš? A ti njega vidiš cijelo vrijeme, Vuki. Da. Rekao si da ga vidiš. Ne vidim ga. Kako si ti lažao? Prošlo je tu, gledaj. Nekad ga vidim. Sad je prošlo. A to i ti kad prođeš onda se... Jel? Da. Da.
A šta me zove? To si ti prošao sa Šta je? Gulicom. Da. Šta si rekao? Isuse! Ne! Fuj! Isuse! Fuj! Zašto ga nisu usliko Miran? Fuj, nisam imao aparata, fuj! Fuj! Daj, pusti me, Bog te tu da riješim. Fuj! Ne! Fuj! Fuj! Oj, Fuj! brate. Fuj! Oj, odvratno Ovo je bilo. ružan Ajde, čovjek. Da. Znači, da. ružnijeg u životu nisam vidio. Fuj! Fuj! Ne znam ti zaštitar. Idem reko vidjeti šta piše na knjigi, sami se stvorio pred facom. Aaaa. Vulić, ja ne znam više šta da radim, mata se. Ja kuđem unutra, ja sam mrtav. Šta si ti uopće vidio koji kurac? Njegovu glavu ružnu. Pa, ali nam to što Gledao odaje? fingerprints ili ima? Ne znam, ovo... Jesam, nisam ništa vidio. Jebate. Zatvorio mi vrata. Onak, jako hladno je bilo, onako, kad si rekao ovaj hunt, onak, kad je hladno, onak, jako više napada i brži je. Da, i jako je brz. Da.